I gde se vraća dobrodošli u novi video. Znači, danas ću da vam predstavim 5 stvari zbog kojih bih svako od vas trebao da krene da trenira. Znači, ja sam došao s treninga, znači vidite koliko je brat masivan postao. Znači, ovo više nije zajebancija. Tako da imam nekog iskustva, oko 4 godine iskustva sa treniranjem. I reći vam, izvinite, kašnjem, ja bih ga imam rak, čemu? Ja spravam se, naravno. Reći vam iz svog iskustva zašto bi svako od vas trebao da krene da trenira, tako da ovaj video neće biti editovan, nadam se, daj Bože da ne moram da editujem, tako da idemo odmah u video, braćo. Prva stvar, i najbitnija, nije najbitnija stvar, ne veze. Dobit ćete poštovanje drugih ljudi, sad ću da vam objasnim šta mislim pod poštovanje. Recimo, ja sam u klubu nekome, vi ste u klubu nekome i sad vidite nekog mršavog. Na primjer, ko ne trenira onako, neko boleo bih vas kurac. Na primjer, reći vam i moju situaciju neko koja se desila, a recimo iz vaše perspektive vidite nekog mršavog, ono kao ide bežu kurac prolazim. Ja, na primjer, kad je gužva u klubu, iz više situacija mi se desilo, ja hoću da prođem i onako ne znam ni ja kako da vam objasnim, neko uzem onako majicu, zategnem i onda ljudi onako vide i puštaju me da prođem onako, imate taj respekt od ljudi, kapirate. I više puta onako randomli, kao gde si bet, šta ima ovo, ono. To mi se ranije uopšte nije dešavalo. Tako da to imate taj neki respekt, ljudi će biti ljubazni prema vama, ovo, ono. To je prva stvar koju sam ja primetio se dešava. Druga stvar je da ćete dobiti snagu. I je zapisao mi inače pre stvari, ali samo da vidite. Vidite moj setup za snimanje, znači ovde je has. I ovde vidite. Znači, 5 stvari u kratkim rečenicama i onda ću se nadovežem na to. Čisto da ne zaboravim, nisam ovaj da predstavljam. Znači, dobit ćete samopoznanje i snagu u slučaju fizičkog kontakta, osim protiv boksera. Sad ću to da vam objasnim. Znači, samopoznanje vi ćete jednostavno imati zato što dotičemo se posle te teme što se tiče lux maksovanja, ali jednostavno ćete onako znati da ste vi uložili trud i rad u sebe i u svoj izgled i sve, i disciplinu, i samim tim ćete se vi osjećati onako bolje i ono. Znate, imat ćete taj neki svag ćete dobiti, tako da to i snag u slučaju fizičkog kontakta, mislim, logično je da ćete biti jači, da ćete moći, jebi ga, da ako treba, da. Znači, neću ja da se gubim, ali skoro mi se desila neka situacija. Bio sam isto u klubu i neki lik bura se zatrčava se, u mene se zatrčava. A ne mogu da prođe, ne mogu se sklonim da on prođe. I gura me. I ja ovako, levim laktom, nisam ga udario, nego sam ga gurnuo u zid. I pitao sam ga, šta, sad ja niks. Pitao sam ga, šta se guraš, bre? Da, pitao sam ga samo šta se guraš. I on me pogledao i onda je onako skrenuo pogled i nastavio da hoda polako. Tako da u tim nekim situacijama, ono, ne znam ja kako da vam objasnim, ali ako bude došlo do toga da vas like mene krenu da gure random, samo cap. Mislim, razumete šta ću da kažem, u nekim situacijama, ako mora, dobro će vam doći ta fizička snaga. Treća stvar, i ovo je stvar koja vas sve vratno interesuje, i pomoći vam oko devojaka, verovali ili ne, to vas vratno sve zanima, kao što sam rekao, i sad neko moje iskustvo. Ne znam kako da vam objasnim, ali nekako posljednje tri devojke, na primjer, koje sam upoznao, su prišle meni. Jednoj sam ja pre toga prišao i uzao sam Instagram lagano. Tako da što se toga tiče, zapravo će vam pomoći. Znam da svi kad krenu u fitness, krenu iz tog nekog razloga i to je ono, po meni, najbolji razlog zbog kojeg mu, ono, najveća motivacija zbog kojeg muškarac hoće da napreduje, da trenira, da radi ovo ono. Što jeste tako i treba da bude tako i najbolje je taj, da kažem, kao gas, razumete? I, samo sekundu da ne propustim. I pomoći vam oko online prezentacije, znači, na Instagramu ako postavite fit slike, ovo ono, da vi trenirate ovo ono, ne znam ja, na Exitu, na Raveu nekom bacite sliku onako da ste ludi, ovo ono, 100% će vam pomoći oko online prezentacije, što će vas dovesti do još više devojaka preko Instagrama, ovo ono, ali ove stvari vam se tek dešavaju posle 2 do 3 godine treniranja, kad baš se onako vidi. Ili ćete biti napucaniji,
nemam iskustva što se tiče toga, ja sam lean. Znači ja sam, evo vidite, meni se svaki mišić vidi, triceps, biceps, trbušnjaci, grudi, ja sam onako izrezan. Ja, ono, kad, na primjer, objavim sliku bez majice, pošaljem na snapu, ono, to je GG. Tako da, što se tiče te strane, sigurno će vam pomoći. Četvrta stvar, o ovoj četvrtoj stvari ću napraviti poseban video, što mislim da je jako bitno da svaki muškarac kroz ovaj period prođe, a to je luks maksovaće vas. Šta po to mislim? Luks maksovanje je da vi vidite vašu situaciju i nekako gledate šta vas koči da biste došli do nekog nivoa atrakcije. Sad ću da vam objasnim, ako ste mršavi i vi napucate telo, vi ćete doći do nekog određenog nivoa atrakcije i to će se vidjeti kroz to, na primjer, zato što će vam odeće bolje stajati. Znači, vi kad obučete majicu, vi ćete onako biti top, to će vam dati samopouzdanje i onda razumete na šta mislim. Onda druga stvar što se tiče, to sledeća stvar je, nekako, istopit ćete višak masti, kao što možete vidite, imat ćete bolji jawline, što je jako bitno, istopit ćete masti u licu, transformisati, bukvalno će vam se cijelo lice transformisati. Ja ne znam kako to vama da objasnim, ali pokazat ću vam sliku, sad je 2023. naravno, ja kao pogledu vidim koja godina. Sad je 2023. pokazat ću vam sliku iz 2021. Evo, 2 godine razlike, tačno ću uzeti. Sad je august, pokazat ću vam august 2021. i august 2023. Evo, bam. Bam, kao ja ću da editujem nešto. Tako da, Lux Maxovat će vas, a napriču poseban video, sledeći video će biti o Lux Maxovanju, zato što sam ja u tome već jedno 3-4 godine, se time bavim, proučavam, istražujem, čitam knjige i to. Inače, bit će video i koje knjige bi se trebali da čitate, znači, brat je full u priči, tako da očekujte da content grmi. I sledeća stvar, poslednja stvar je, izgradit ćete disciplinu i savladat ćete i jednu jako bitnu lekciju, to je da u nekim stvarima da biste uspeli, ne smete samo da radite onda kad vam se to radi. Naprimer, pa ja ne znam koliko sam ja mogao treninga da odradim za, recimo sam odradio 1000 treninga, ne znam koliko sam odradio za 4 godine treninga, recimo da je bilo 1000. Nije, šta je lupa 1000, ajde 800 treninga. Od tih 800, meni se na te treninge išlo 250 do 300 puta. Primer vam dajem samo, ne znam stvarne brojeve. Primer vam dajem. I ja sad, da sam išao samo kad bi mi se išlo, šta mislite kako bi ja napravo, da li bi napredo i kako bi ja sad izgledao? Ali, pošto sam ja išao na treninge kad se meni nije išlo, a to je ovih 650 ili 550 dodatnih puta, to je ono što vas izgradi. Ne, sam me prekinuo i sad sam bio da podignem pare, treba se izlazi. Tako da, posljednja stvar koju sam teo se nadovežem jeste da mi izgradi disciplinu. Znači, ja sad trenutno radim na nekom biznisu, bavim se SMMA-om, koji odgleda do kraja znaće. Tako da, to nisam rekao u prošlom videu. Tako da, meni se često ne radi outreach, ali jebi ga, shvatite da ne možete da radite samo kad imate motivaciju, nego radite ono što morate. I to je to, to su nekih 5 stvari koje sam ja zaključio, tako da hvala svima koji ste gledali ovaj video, ostavite like, subscribe, uskoro novi video ovakvi, da grme, bit će ludilo content posle, ali sad neko vreme idu ovakve videa i tako da, baš like, subscribe i vidimo u sledećem videu, a do tada imate veliki pozdrav, vidimo se.